Pozdrav za sve novinare koji su prisutni. Ovo je zvanična konferencija za štampu posle utakmice 16. kola Mozartbet Superlige Srbije TSC Čukarički. Rezultat je 1:1. Sa nama su tu šef stručnog štaba gostujućeg tima gospodin Dušan Kerkez i šef stručnog štaba domaćeg tima gospodin Žarko Lazetić. Prvo će gospodin Kerkez da ocenjuje današnju utakmicu, posle njega će to isto učiniti gospodin Lazetić. Izvolite. Dobro večer svima. Pre svega bih pohvalio, mislim da neću biti jedini fudbalski klub TSC i ovu atmosferu i ovaj stadion. Stvarno sam se osjećao kao da igramo evropsku utakmicu. Mislim da su i akteri na terenu pokazali da je bila onako evropska utakmica. Bilo je dosta šansi, 2 gola, moglo je još više golove na jednoj i drugoj strani, ali mislim da je negde realno možda nerešeno. Pre gola TSC mislim da smo imali par situacija, par dobrih šansi da nismo realizovali. Pitanje kako bi utakmica išla. Naivno smo primili gol, ali dobro, to je neka naša slabost, dosta mladih igrača, ali šta da radimo. To je neki kurs koji smo izabrali i ne bojimo se toga, nastavljamo, učimo na greškama. Pohvalim mog kolegu, da mu čestitam na dosadašnjem radu i stvarno ekipa TSC igra odlično, nisu slučajno u vrhu. Nama je bilo bitno danas, ako ne možemo da pobedimo, da ostanemo neporaženi, jer bi nam se TSC odvojio na 6 bodova i onda je stvarno bi bilo teško da ih stignemo kako igraju, ali dobro, dugo je prvenstvo, ima još puno utakmica, imamo još par utakmica, završimo ovo do polusezone, pa onda ima još dosta posle. Znači da još jednom čestitam mom kolegi, da mu poželim sreću i igraćemo još utakmicu u play-offu, možda i u kupu, pa bit će prilike i za pobjede i za poraze kako to ide. Hvala vama puno i da čestitam još jednom publici na korektnoj atmosferi, stvarno sve je bilo super večeras. Hvala. Hvala lepo. Žarko, izvolim. Dobro večer svima. Hvala kolegi na lepim rečima, naravno, i da s time krenem i da ja njemu stvarno poželim sve najbolje. On je i ponašanjem i to kako mu ekipa igra doneo neko osveženje u naš fudbal, da kažem, i vidi se da je dugo bio u inostranstvu i da je onako, ima sve manire ozbiljnog trenera i tako mu i ekipa izgleda i stvarno mislim da složio bih se da je utakmica stvarno bila izvanredna u smislu posebno za naš fudbal intenziteta i neke organizacije i mi i Čukarički smo pokušali i uspevali, a i nismo uspevali u tome da izlazimo visoko i da pokušamo da igramo iz zadnje linije i da preskačemo u nekim trenucima, tako da je stvarno bila izuzetno zanimljiva. Ja mislim, utakmica meni je prošla jako brzo. U prvom poluvremenu, da, na početku smo malo bili onako stidljivi, čak i nesigurni u nekim situacijama sa loptom. Malo i slabije ušli u tu čuvenu drugu loptu kojih je bilo danas dosta. Znamo da je kvalitet Badamosija, da sve te lopte ostaju tu negde blizu njega i tako je i uspeo. Mislim da ona situacija kada je Ivanović imao otvoren šut mogla da ode u gol. Posle gola iz prekida, možda i najboljih naših 20-ak minuta gde smo stvarno napravili puno prilika, puno dobrih situacija i prilika samo Stojić je imao i onu pred kraj poluvremena da možda verovatno odvede utakmicu skroz u našem smeru. Kako smo dali gol iz prekida, tako smo ga i primili. To je Čukaričkom takođe kvalitet, koliko loše brane defanzivni, toliko su dobri na ofanzivnom. Imaju igrače za to i dobre izvođače. I naravno, nama je ovo prvi gol iz prekida u sezoni i znali smo da mora i to da se desi i pripremali se negde, ali naravno nekad je dobar centaršut i kvalitet igrača i uspeo je da pogodi. Na kraju smo i mi Čukarički do kraja istrajavali u tome da želimo pobedu i mislim da je stvarno i mi i oni da smo na dobrom putu, borit ćemo se, ja sam rekao Čukarički je
Dalje, rekao bih da smo mi dalje izazivači. Čukarički je 2 godine treći na tabeli i završava, pokazuje ozbiljnost iz sezone u sezonu i imaju igru i igrače i onako deluju ozbiljno na svim frontovima. Sa druge strane, moji igrači dugo već smo u dobroj seriji i verujem da ćemo uspeti da održimo taj kontinuitet i dobrih igara i dobrih rezultata do samog kraja. Imamo zanimljive utakmice, derbije i mislim da će i publika to da prepozna i da i ponovo dođe i protiv Partizana i Radničkog iz Niša. U gostima sa Javorom je neki drugačiji fudbal nego što se ovde igra, ali ćemo i da se pripremimo i za to i da onda na kraju, kao što je kolega rekao, sumiramo sezonu. Hvala.